Moja današnja gošća je Nevena Irić, saradnik na poslovima zaštite životne sredine opštine Aranđelovac. Kada smo se dogovarale kada bi mogli i kada bi bilo pravo vreme da razgovaramo i da uradimo neki duži razgovor, tražile smo neki pogodan datum, ali smo na kraju svakako zaključile da je ekologija tema koja je aktuelna bez obzira na datum i bez obzira da li se baš nekog konkretnog dana nešto obeležava, iako je dosta i u posljednje vreme obeležavanja bilo kada govorimo o ekologiji samoj. Pa za početak ne bi bilo loše da pomenemo sve te aktivnosti koje je pre svega opština Aranđelovac sprovodi na zaštiti životne sredine, očuvanju zaštite životne sredine i ostalog. Pa, pre svega, ekologija i sama zaštita životne sredine je jedna kompleksna oblast, ne tako sužena. Odnosi se i na očuvanje zaštite životne sredine, na očuvanje sredine, dakle, u kojoj živimo, radimo, u kojoj rastu deca i nove generacije, podrazumeva očuvanje biodiverziteta, jer je jako važno i značajno da se sačuva priroda, da se sačuvaju vrste kako ne bi dolazilo do izumiranja. Važno je da se otpad racionalno i pravilno odlaže, da ne dolazi do zagađenja vode, zemljišta i vazduha, ali i da se takođe sve te hemikalije, znači da se spriječi dospevanje u sam organizam. Opština Aranđelovac svakako prepoznaje značaj zaštite i očuvanja životne sredine, vodi računa, ima naravno planove i akte kojima propisuje određene mere i aktivnosti. Od februara ove godine izdvojen je odsek za zaštitu životne sredine opštine Aranđelovac koji intenzivnije radi na određenim parametrima i određenim aktivnostima. Zapravo se vodi računa o našim zagađivačima s obzirom da opština Aranđelovac ima čak 11 potencijalnih zagađivača. U pitanju su velike fabrike koje proizvode različite materijale i koriste različite sirovine, a ono što je veoma važno jeste da se priroda ne treba iskoristiti, već samo koristiti i da je neophodno sačuvati tu prirodu. Jer ona je najvažniji i osnovni izvor svih tih resursa koje dobijamo i koje kasnije prerađujemo i koje naravno upotrebljavamo u različitim oblastima našeg delovanja. Pored tih 11 potencijalnih zagađivača, naravno na teritoriji opštine Aranđelovac nalazi se skoro 3 kamenoloma, tu su naravno i domaćinstva koja pored njih dodatno naravno mogu ozbiljno da doprinesu zagađivanju životne sredine, ali mi smo tu da to sprečimo. Prvenstveno sam pojedinac može veoma puno da učini za svoju životnu sredinu. Dovoljno je, znači, kao što sam navela i na početku, da se otpad pravilno odlaže. Dovoljno je da se ne zagađuje životna sredina, da se svi ti resursi koje nama priroda daje ne iskorišćavaju do neke preterane upotrebe, već samo racionalno da se koriste uz, naravno, poštovanje principa cirkularne, danas već popularno zelene ekonomije, kao i održivog razvoja. Jer samoodrživi razvoj podrazumeva činjenicu da se zadovolje potrebe nas, dakle sadašnjice, ali i da nešto ostane budućim, to jest narednim generacijama. Kada govorimo upravo o, pa pre svega sugrađanima, potrebno je danas, čini se, animirati ljude različitim aktivnostima i različitim, pa i radionicama. Čini se da i ta reciklaža, odnosno proces razdvajanja otpada nije toliko zaživeo kako u Srbiji, tako i u Aranđelovcu. Pa, to je još uvek nekako u procesu. Ljudi nemaju naviku da zapravo odlažu pravilno otpad. Šta to znači? To upravo podrazumeva separaciju ili reciklažu otpada, prvenstveno da se odvoje organski i neorganski otpad, a kasnije naravno da se neki otpad ponovo upotrebi. U nekim razvijenim zemljama sveta, recimo primjer Švedska, gde praktično ne postoji otpad. Zapravo sve su to samo jedne nove sirovine koje kasnije ponovo, kada se iskoriste, ulaze u nove procese korišćenja. To je zapravo suština reciklaže, da se i taj otpad ponovo da iskoristiti na bilo koji mogući način, tako da dobijemo 0% otpada, a dobijemo jednu pravilni i održivi razvoj i da zapravo sirovine cirkulišu. To je ono što je poenta danas, što kod nas nije baš
u potpunosti zaživelo, ali trudimo se. Znači, svakako da opština Aranđelovac radi na tome, da se svaki pojedinac podstakne dodatno, ali i mi kao zajednica. Takođe, moram da pomenem i Fond zaštitu životne sredine, koji funkcioniše već par godina u okviru naše lokalne samouprave, koji naravno ima planove i programe. Iz godine u godinu, pa da kažem, nisu potpuno isti ti programi, ali suština je ista. Znači, naravno, pored raznih projekata, pored raznih aktivnosti, tu je i obeležavanje ekoloških datuma. Upravo radionicama i raznim edukacijama trudimo se da podignemo svest građana o tome koliko je važna ekologija i o tome koliko je važno očuvanje životne sredine danas. Zapravo uvek je bilo, ali danas kada je zagađenje izuzetno uvećano, prosto moramo i mi da se dodatno više posvetimo toj oblasti i delovanju u tom pravcu. Evo, Ministarstvo zaštite životne sredine danas u akcenat stavlja upravo zaštitu vazduha od zagađenja, tako da je nama u planu zapravo da mi jesmo uvrstili u naš program monitoring, to jest analizu zagađenja vazduha. Prvenstveno moraju da se odrade analize, znači da se zapravo izvrši merenje prisustva raznih čestica, kao što su teški metali, prisustvo PM2 i PM10 čestice, koje mogu znatno da oštete respiratorni sistem, jer kada se jednom uvuku, teško se izbacuju iz organizma. Pored toga, naravno, tu su sumporovi i azotovi oksidi. Sva ta teška jedinjenja koja se talože u vazduhu, neophodno je izmeriti i neophodno je na osnovu toga, na osnovu tih rezultata, doneti plan kvaliteta vazduha, što je takođe nama, da kažem, uvrstili smo i to u program. I to je nešto što se, znači, planira za neki naredni period da se odradi. Ministarstvo zaštite životne sredine takođe je sada kao akcenat stavilo i dosta ulaganja u deponije. Jer ono što je neophodno jeste da se konačno iskoreni istorijski otpad koji je dugo godina taložen. Evo, na primjer, u Kruševcu se počinje izgradnja regionalnog centra za upravljanje otpadom. I u okviru tog regionalnog centra izgradit će se postrojenje za biološku preradu otpada. To će biti jedino postrojenje na teritoriji cele Srbije, znači evo po prvi put, da kažem, koje će zaista da se pozabavi procesima u kome će otpad ponovo da se koristi. I onda se ponovo vraćamo na reciklažu i na pravilnu upotrebu svih sirovina koje nam priroda daje. Znači, neophodno je samo da sve to ponovo iskoristimo i da prepoznamo značaj toga. Naravno da se lokalna samouprava uvek odaziva pozivima Ministarstva zaštite životne sredine i da je uvek sačekamo na njihovu saglasnost kada je neophodno bilo šta odraditi. Tako da i oni nama izađu u susret, naša saradnja je na jednom zavidnom nivou, ja se nadam da će se još dodatno proširiti i da ćemo imati mnogo, mnogo projekata. Pominjali smo te različite aktivnosti i upravo obeležavanje bitnih datuma, tu je svakako bila i podela sadnica, a i ono što je, čini mi se, izuzetno bitno je upravo ta edukacija mlađih generacija, na čemu se radi od tog nekog vrtićkog uzrasta, predškolskog pa nadalje. Tako je. Mi smo 9. aprila imali podelu sadnica. U pitanju su sadnice belog jasena koje smo delili u okviru projekta Posadi svoj hlad, to je bila donacija zelenog inkubatora koji realizuje taj projekat. Mi smo se odazvali, kao što jednostavno uvek i to i činimo. Donirali su nam sadnice, nije ih bilo previše, ali sasvim dovoljno da se građani malo osveste koliko je neophodno saditi drveće, koliko je neophodno voditi računa o zelenim površinama i koliko je neophodno da čuvamo te zelene površine koje već imamo, a moramo stvarati i formirati nove. Svako to novo posađeno drvo je zapravo jedan novi aspirator koji nam donosi novu količinu kiseonika, što je nama jako važno, jer se onda smanjuje nivo čestica, nivo štetnih čestica u vazduhu, nivo PM2 i PM10 čestica, kao i ostalih toksičnih jedinjenja koje se mogu naći u vazduhu, kojih zapravo ima dosta.
kažem. E, naravno, nakon toga smo imali jednu lepu radionicu u predškolskoj ustanovi Duga. Radionica se odnosila na obeležavanje ekološkog datuma, zaštita životne sredine, odnosno ona se u svetu, pa i kod nas, obeležava 5. juna. Na tu ideju da to bude radionica došli smo sasvim slučajno, jer smatram da nema potrebe konstantno raditi nešto isto. Prošle godine smo recimo sa učenicima prikupljali otpad u školskom dvorištu, e hajde sada da uradimo nešto novo. I to je bila jedna lepa edukacija gde su deca predškolskog uzrasta zapravo bila veoma oduševljena da i njih upoznamo sa pojmovima kao što su reciklaža, kao što su energetska efikasnost i uopšte očuvanje životne sredine. Jer nema potrebe, znači, da samo tu budu učenici osnovnih i srednjih škola. Zašto da to ne budu i mlađi uzrasti? I zašto da se oni ne upoznaju sa svim tim? Ja sam oduševljena na koji način su oni to prihvatili i savršeno dobro su razumeli. Energetska efikasnost ne podrazumeva konkretno samo štednju. Ona podrazumeva racionalnu upotrebu resursa koje imamo. Naravno, oni su to apsolutno lepo prihvatili, radionice protekla sasvim super i imat ćemo još takvih sličnih radionica u ostalim predškolskim ustanovama, a naravno i u osnovnim školama, što da ne. Kada govorimo o akcijama, jedna od akcija je za čisti Aranđelovac, u kom su se uključili kako lovačko udruženje, tako turistička organizacija opštine Aranđelovac, svakako JKP Bukulja je tu. To znači da i institucije moraju da sarađuju kako bi naša životna sredina bila bolja. Naravno, mi kao lokalna samouprava moramo da sarađujemo sa našim javnim preduzećima, kao što su javno-komunalno preduzeće Bukulja i javno preduzeće Zelenilo. Zelenilo, pored toga što je zaduženo za ozelenjavanje javnih površina i naš uređen park, tu je naravno komunalno koje je pokrenulo tu, zapravo cela ta akcija je pokrenuta nekim zajedničkim snagama, kao što ste naveli, i sa lovačkim udruženjem i sa turističkom organizacijom pod nazivom Za čisti Aranđelovac, jer nama je zaista neophodan čisti Aranđelovac. I naravno da su imali brojne akcije, jedna od onako izuzetno većih akcija bila je čišćenje priobalja Garaškog jezera. Dva puta su imali tu akciju, prikupljeno je jako puno, jako velika količina otpada je prikupljena, a uključeno je bilo čak skoro 200 građana, što je veliki odziv. To je dokaz da zapravo ljudi u našem gradu shvataju značaj očuvanja životne sredine i značaj toga da mi zajedno moramo da delujemo. Jer tada su na teren izašli, znači, ne samo građani, već i predstavnici lokalne samouprave i komunalnog preduzeća. Naravno, pored toga, komunalno se veoma trudi i da naš grad bude lepši, uređeniji, čistiji. Pored nabavke velikog broja kontejnera koji su postavljeni duž naših i naše glavne ulice i dve sporedne. Naravno, tu je i nabavka smećara, jer prvenstveno polazimo od toga da je ta mehanizacija vrlo važna, da bude nova i ispravna kako bi se smeće normalno moglo ukloniti, kako bi se ulice mogle pravilno očistiti. Govorili ste o tih, da kažemo, 11 potencijalnih zagađivača u opštini Aranđelovac, sa druge strane, sugrađani su ti koji, jel te, mi donosimo nekako najviše otpada, imamo dosta domaćinstava. Koje su to lokacije u gradu za koje možemo da kažemo da su ekološki nekako najkritičnije? To je definitivno industrijska zona, grad dole pri dnu, znači gde se nalazi upravo i veći broj tih potencijalnih zagađivača, gde su postrojenja koja naravno prerađuju različite sirovine i koje proizvode takođe neke nove materijale. Naravno, pored toga su tu i kamenolomi, ali opet kažem, znači tu je sada odsek za zaštitu životne sredine u okviru naše lokalne samouprave, koji će dodatno da vodi računa o tome, znači da svi oni pravilno odlažu otpad, pravilno upotrebe te resurse i da ispoštuju princip održivog razvoja. Kada govorimo o uopšte životnoj sredini, ono što je izuzetno bitan segment toga je svakako voda.
Neosporno je da Aranđelovčani piju, pa možemo slobodno da kažemo, jednu od najčistijih voda u Srbiji. Da. Ali je potrebno da tu vodu racionalno koristimo. Apsolutno. Znamo kakva je situacija na akumulaciji Garaši. Sreća, sada je bolja situacija i zbog samog prelivanja vode iz reke Kačari, zbog vremena, ali je potrebno upravo u svakom slučaju apelovati na sugrađane. Apsolutno. Upravo zbog toga je ova akcija koja se odvijala u okviru aktivnosti za čisti Aranđelovac i podrazumevala čišćenje priobalja Garaškog jezera kako bi se taj otpad uklonio. Jezero moramo čuvati jer je osnovni izvor naše vode za piće, koja zaista jeste čista, ali to je neophodno je da mi kao pojedinci shvatimo važnost toga, znači da se u tu vodu ne treba odlagati nikakve štetne materije i da nema potrebe da to nama bude neka nova deponija. Znači, pogotovo ne smemo dozvoliti da tako nešto dospe u vodu i da se da tu bude raznih štetnih hemikalija. Ali takođe i u gradu, znači opet mora se voditi računa da ne dolazi do pojave divljih deponija, da se kante za smeće postavljaju na prava mesta gde je ljudima to zaista potrebno. E sada, kante za reciklažni otpad, one su prosto, i to je u planu da budu postavljene kako bi se automatski odmah taj otpad pravilno odlagao i kako bi ljudi u svaki deo te kante ubacili pojedinačno otpad koji je namenjen za to. Međutim, svakako će to nešto što će biti tek realizovano. Važno je da na tim mestima gde se postave te kante ne dođe do pojave mini divljih deponija, jer svakako je dolazilo do toga, ali kažem opet u saradnji naravno sa Ministarstvom zaštite životne sredine, mi zaista, a i javno komunalno preduzeće, trudimo se da i te divlje deponije iskorenimo i da budu apsolutno u potpunosti uklonjene. I naravno, kako bi se smeće pravilno odlagalo na prava mesta. Eto, da se tako izrazi. Građevinski otpad je takođe jedan segment koji zaista pravi problem u Aranđelovcu i upravo možemo da kažemo da od njega i nastaju pre svega te divlje deponije, ali pretpostavljam da su građani koji imaju takav otpad mogu da se konsultuju sa komunalnim preduzećem gde takav otpad mogu apsolutno, da odlože. Apsolutno, javno komunalno preduzeće ima posebnu deponiju na koju odlaže građevinski otpad, tako da apsolutno sasvim sigurna sam, znači da mogu bilo kada u bilo koje dobe dana da se jave komunalnom preduzeću kako bi na pravi način, racionalan način, uklonili taj svoj otpad. Njega nikako ne smemo ostaviti negde, bilo gde, da tako stoji, znači on mora da se ukloni pravilno u posebnu deponiju koja je namenjena samo za građevinski otpad. Pomenuli ste Ministarstvo zaštite životne sredine, da imate odličnu saradnju sa njima. Prošle godine Srbija je postala potpisnica te, da kažemo, zelene agende. Šta je to što je ministarstvo, pa da kažemo, u nekom prethodnom periodu usvojilo i novo donelo? Pa, pre svega, po prvi put ove godine usvojen je zakon o klimatskim promenama. To je nešto što nije toliko novo, da kažem. Klimatske promene nas su zadesile pre nekoliko godina, ali to još uvek traje. Klimatske promene su izazvane upravo emisijom štetnih gasova i odlaganjem otpada u našu sredinu. Ovaj zakon sada nalaže i propisuje određene mere aktivnosti koje i mi kao građani i koje prosto Republika mora da sprovede kako bi se to sprečilo. Kako bi se klimatske promene ublažile. One se ne mogu iskoreniti ali i ne mogu se zaustaviti, ali je neophodno da se makar ublaže do nekog najpovoljnijeg nivoa za nas. Ono što je takođe novo doneto jeste nacrt zakona o zaštiti od buke u životnoj sredini. Buka podrazumeva, dakle, i svađu i viku u nekoj našoj životnoj sredini, odnosno našoj neposrednoj okolini, ali podrazumeva i bilo koji pojačan ton koji dospeva iz, recimo, ugostiteljskih objekta koji su tu na prvom mestu kao izvori buke, a onda i ostali objekti poput domaćinstva, stanova u stambenim zajednicama, je to nešto što predstavlja najveći problem, da kažem, ali sada ovim novim zakonom je to dodatno regulisano. Znači, opet i mi koji živimo u stambenim zajednicama moramo povesti računa o tome da ne ugrožavamo ljude pored nas, ali nije ostala živa bića.
to je sigurno, mislim, i u zakonu regulisano na osnovu određenih parametara. Jeste, jeste, apsolutno regulisano, prvenstveno nekim kaznenim merama, recimo kaznene mere se kreću od 5 do čak 20.000 dinara za svađu ili viku na javnom mestu, gde se narušava javni red i mir, a od 5 do čak 30.000 dinara, onda kada se javni red i mir narušava nekom glasnom muzikom, puštanjem zvuka i stvaranja buke sa, znači, nekih uređaja, tako da o tome takođe mora da se povede računa, ali prvenstveno te kaznene mere su one koje, eto, to je nažalost tako, ali to su mere koje prvenstveno poželjno utiču na svest građana. Jer tek tada, kada plate neku kaznu novcem, onda se oni malo povuku i shvate gde su pogrešili. Na kraju ovog razgovora možemo ponovno da apelamo na naše sugrađane da svi zajedno čuvamo životnu Absolut. Sredinu i da to nije samo posao za određene institucije i preduzeća koje to, time treba da se bavi. Apsolutno. Ja opet kažem, zaštita životne sredine jeste kompleksna oblast, ali ne toliko da jedan običan građanin ne može razumeti šta to zapravo znači. Prvenstveno po njega, njegovu porodicu, njegovu okolinu. Svima nama je mnogo lepše kada izađemo u prirodu, kada se sklonimo sa ovih ulica, ali kada u toj prirodi vidimo zelenilo koje je čisto, koje je uređeno, kada ne vidimo smeće oko nas, kada ne vidimo narušenu životnu sredinu i kada vidimo dovoljno vrsta koje tamo žive, koje naseljavaju. Izumiranje vrsta je nešto što je takođe sada, da kažem, povećano, ali i tu je negde zasluga čoveka. Čovek se danas izdvojio kao jedna posebna ljudska vrsta koja najviše utiče na zagađenje životne sredine i na prirodu generalno. Dakle, da odlažemo otpad na pravi način, a sa druge strane i da malo više prošetamo, da ne vozimo automobile toliko. Apsolutno. Mi početkom septembra svake godine obeležavamo Evropsku nedelju mobilnosti, koja upravo skreće pažnju i apeluje na to da ne bi trebalo koristiti ni automobile, ni bilo koja druga vozila koja mogu da naruše našu životnu sredinu. Treba sprečiti emisiju tih štetnih gasova u prirodu, moramo izaći peške ili nekim vozilom koje nema te izduvne gasove, poput trotineta, bicikla i tako dalje, ali najbolje je peške kako bismo prvenstveno održali naše zdravlje, a zatim i sačuvali prirodu. Pomenuli ste brojne aktivnosti, to moram još da pitam, da li postoji neka akcija, aktivnost koju nismo pomenuli tokom ovog razgovora? Pomenuli smo postavljanje reciklažnih kontejnera i ostalih nekih stvari koje čekaju kako odobrenje ministarstva. Tu postoji čitava papirologija da bi nešto moglo da se sprovede. Prvenstveno, kada se rade bilo koji projekti, vrlo je važno ući u proces, neku proceduru, da kažem, pripremiti tehničku dokumentaciju na pravi način, a kada će rezultati dolaze kasnije sami po sebi. Bilo da je to ova godina u pitanju, sledeća, to je apsolutno negde manje važno. Važno je da se nešto dešava i nešto radi. Kada ne radimo apsolutno ništa, onda ne možemo da očekujemo da će se neki projekat realizovati. A nijedan projekat koji treba realizovati, bilo neki manji ili veći, ne može brzo da se odvije. Znači, za svaki je neophodna je temeljna priprema, neophodan je proces. Tako da, opet kažem, ima puno projekata. Znači, mi smo se prosto odazvali na nekoliko, pa ćemo videti sada, ne bih ništa unapred. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Nadam se da smo, pa bar malo probudili svest i da mislim, svi zajedno možemo da utičemo, da se svi ponašamo odgovornije. Naravno, naravno. Hvala vama na pozivu. Tako da, ja se nadam da ćemo još sarađivati, imat ćemo mi svakako još puno nekih akcija, planovi su tu i nadam se konkretnim rezultatima. Takođe, svim zajedničkim, u svakom slučaju. Zajedničkim, apsolutno, da. Mi kao zajednica moramo delovati, jer ako ne uradimo tako, onda naravno ne možemo očekivati neku veću globalnu promenu.